zajednici, mi se trudimo da završimo rekordnom roku. Drugo, što se tiče plana i programa, nisu učestvovali u izradi ovog plana i programa, jer preko nadležnog sekretarijata oni djeluju, nadležni sekretarijat upućuje nama. Do sad je to funkcionisalo sve besprekorno. Do sad nismo imali priliku tu da oni učestvuju u izradi